Šta je ovdje tako zanimljivo? Šta znam šta je bila ova fabrika? Znači u raspadanju, gore drveće, a ventilator ovaj je, odnosno, ovo radi i ne čuje se. Kako je to dobro, no i tamo još jedan ima. To je tehnika. Ovo je staro sigurno 60 godina. Sve jedno, ono i dalje se okreće. Bravo.